poštujem ja njega i te kako ode mi na groblje od nezme, ne toga pojela, prepoštujem ja. Sad živa pa sam odnala sve živo, evo, i za jelo, i za piće, i za... Jedno što ne mogu baš da se zakopam u groblje. Samo on čuti, ja se oždarem ko živi. Nesrećna. I to pisat kojeg niko ne čita, to. Niko živo, kad ja nemam koju knjigu, ko će da ima? Kaže da je on tu, kada mi ne primećuje. O, ću vas, mi se ovde ovako ću. Ići ću i do ovde. Zato što da neću da me ljudi prepoznadu. Tako ako neko pita, su ti milijenče? Ču kaže, tu sam iza sise, mamu vam ja.